Molim vas, otvorite, bre, nisam dobro, ljudi, jebam. Molim vas, otvorite, bre, nisam dobro, jebote. Ne izdrži, bre. Pući će mi glava. Molim vas, otvorite, ljudi, bre, nisam dobro, majke mi. Daj, ne mogu više ovako, ljudi, molim vas, jebote. Idi u kuću, molim te. Idi u kuću, hladno je. Evo ti ovo, idi u kuću, pusti me samo, molim te. Neću da uzmem sigurno tu jaknu. Neću da je uzmem. Smrdljiva jakna moja, tako je, smrdljivo je sve što je moje. Klošar sa govno, dripac, idiot, budala, debil, kreten, vređaj. Sve mi govori svaki dan. Ti mene sve. Vređaš. Svaki dan. Ti sve. Mene vređaš. Svaki dan, brate. Ti mene vređaš. Svaki dan, lezi sa mnom u krevet, lezi, okreni se onda, izdriluj mi mozak, okreni se, 20 dana tako. Brate, svaki dan isto. Ne mogu da izdržim, nisam dobro, kažem ti iskreno, nisam dobro. Mijona, nisam dobro, brate. Nije mi dobro, uopšte nije dobro, uopšte. Nije mi dobro, kakve pitanja, kakve pičke materine, kakve bivše, koga kurac boli, bre, druže. Zabole me kurac, bre, za sve njih zajedno, totalno. Malo mozgu mi niko njih nije, boli me kurac, meni nije dobro. Meni nije dobro, sam po sebi nisam dobro, jebote. Ne bih rekla da nisi dobro kad ti psihijatar nije rekao da ti nije bože, dobro. Bože, bože, brat, šta kako je ovo? Kako ti on nije rekao da ti nije dobro? Šta je ovo, nije mi dobro, boga mi, ljudi, šta je ovo, samo mi izvedite, jebe me i dalje. Molim vas, jebote. Neću sranje nikako da pravim, molim vas, jebote. Nestaje, ljudi, nestaje, nestaje, gazi mi mozak. Šta ti fali molim pa ti nije dobro? Molim, jebote, prekrijem sve. Po čemu ljude, ti nije dobro? Po čemu, nije, šta ti je? Nisam dobro, ne osjećam se psihički dobro. Nisam dobro. Nisam dobro, brate, veruj mi, nisam dobro. Jel problem u meni ili u tebi, odgovori? Ja sam problem, nije mi dobro, Miona.
Nije mi dobro, nisam dobro. Kako ti nije dobro, u kom smislu? Lepo, nije mi dobro, brate, nije mi dobro. U kom smislu, reci mi konkretno. Ne mogu da se sastavim, nije mi dobro, brate. Mučim se ovde, ne mogu više. Zbog čega se mučiš? Mučim se, brate. Zbog? Ne mogu, ne mogu, druže, ne mogu. Veruj mi, Miona, ja sam problem. Pusti, brate, pusti, nije mi dobro, ako ti kažem, brate. Ko te drži? Nije mi dobro. Ne drži te, zašto ti nije dobro? Šta ne možeš konkretno? Reci mi. Jebote, ne diram te, pusti mi mozak, brate, kad te molim, jebote. Rekao su ti ili mi pomozi ili me oteraju pičku materinu. Pa ja ne mogu da ti pomognem ako mi ne kažeš konkretno šta ti je. Pa nemoj mi jebati, brate, evo molim tebe, nemoj ti da me jebeš, brate. Ja te ne jebem, jebeš ti mene. Ja te samo pitam šta ti je konkretno da mi kažeš. Šta ti je? Kažeš nije mi dobro, ja te pitam šta ti je. Ja da bih ti pomogla, moram da znam šta ti je. Nije mi dobro, umoram sam od svega, ne mogu, ne mogu s ljudima, ne mogu, brate, više, ne mogu. Ne mogu, jedini mir si mi ti bila, ti si mi jedini mir, jel ti kapiraš? Ja sam te uznemirio ili si ti mene uznemirio? Pa evo pričamo, da rešimo situaciju. Ko je koga uznemirio i uznemirava? Jel te maltretiram, jel ti ćutim sve vreme na sastanku, jel ti ćutim? Ne odgovaram ti ništa. To jest odgovorim ti po nešto, nije baš ništa, da sad ne bude ništa. Odgovorim, ali mi ti izađeš 17 puta, 17 puta se vratiš i novo napušavanje sledi. Objasni mi o čemu je problem, a problem u tebi, u meni, ja ne znam više o čemu je, u kome je problem. Šta da radim, šta da ne radim, šta treba, šta ne treba, jel ideš ili ne ideš, ja moram da znam. Odgovorim. U kome je problem, u čemu je problem, šta kako, šta hoćeš, šta nećeš, ja ne znam više šta da radim sa tobom. Ja znam da ja nemam nikakav problem, da do mene nije ništa. Ja ne znam šta hoćeš. Šta ti hoćeš? Nemoj ti mene stalno pitaš šta ja hoću. U tebi je problem. Ti ne znaš šta ti hoćeš. Šta hoćeš? Šta je problem? Reci mi. Reci mi šta je problem. Odgovori mi. Odgovori mi šta je tvoj problem. Sigurno nisu bivše žene, to kurčina me boli, to mi isključi, tu debilizam idiotim, kurac me boli, kurac ceo. A pravo su moji bivši onda? Ceo kurac me boli. Jesu moji bivši ako tvoji bivši nisu? Ceo kurac me boli. Jesu moji bivši onda problem, pošto to spominješ tamo? Šta je problem, reci mi. Jesu oni problem? Ponovo? Ili u meni ili u tebi problem? Ajde, reci mi. Neka je u meni problem najveći, ne, nije mi dobro. Ne, neka, kažeš iskreno, čemu je problem? Neka je, pričamo danima, danima i ne vredi, Miona, nećeš, brate, ne vredi. Nećeš da staneš, nećeš da me razumeš, nećeš, brate, ja ne nećeš. Ja ne znam što treba da razumem, ja te razumem, ništa, ti me marširaš ovde. Idem kao krete za tobom, ceo dan idem za tobom. Ne tražim, brate, da me juriš i bilo šta, ne tražim ti, Miona. Ja ne mogu da te pustim kad odeš negde, šta da te pustim da ideš, da lutaš kao kreten? Da te pustim? Nisam dobro, nisam dobro, Miona. Pa šta ti je, zbog čega nisi dobro? Psihijatar ti nije rekao da nisi dobro. Po čemu nisi dobro? Reci mi tvoju dijagnozu. Šta ti fali? Objasni mi koji je tvoj problem. Šta ti fali? Zbog čega nisi dobro? Konkretizuj situaciju. Objasni. Reci mi, nemoj da mi se hvataš tu za glavu. Hoću da mi odgovoriš na pitanje. Kažeš nisam dobro. Zbog čega nisi dobro? Zbog čega? Sjebao sam prst, prva dobro, stvar. Dobro, sjebao si sam prst. Sam sam sjebao prst. Reci mi zbog čega nisi dobro, ne radi se o prstu. Nisi ti lupa jer te volio prst, nego si prst povredio jer si lupa. Jer ti nije dobro, jer imaš problem. Ko je tvoj problem? Koji je tvoj problem? Odgovori mi. Odgovori mi koji je tvoj problem. I ako možemo dođemo u hladnih hotela, sledila sam se, vidi. Sad vremena sam u letnjoj jaknici napolju. Uđi, evo ti jakna. Ne, neću da uđem, možemo zajedno da uđemo. Uđi, ući ću zbog tebe tamo, ajde. Uđi, kao. Znaš, ja sam...